Dva dana smo bili u Nundbiju, polirali, odmarali, sad smo opet na nekoj kao ekskurziji. Pričat ću vam kasnije na kraju, ono, kad sve budemo sumirali utiske o utiscima. O utiscima. Ne, nego vezano za organizaciju agencije, zato što ja ovo ne radim plaćeno od strane agencije, sada snimam za njih nešto, kao što svi snimaju, jel? Svi ovi što su išli na Zanzibar, vlogeri i to što su radili, pa su sve sjajno pričali kako je divno, agencija je vrh i tako dalje. Ja ću reći iskreno, znači, šta je dobro, a šta nije dobro. Eto, sad smo ovdje kod ovog rock restorana. I tu kao treba da se slikamo, eto. Evo, kao slikali smo se kod tog restorana fantastičnog. Imali smo čitavih jedno 5 minuta da se slikamo, ono. Bili fenomenalno, sad nemamo pojme da idemo kao na neke morske zvezde da gledamo, ne znam, bilo je morske zvezde i u Nungviju, ali ajde, kao nadamo se nekom čudu da je vredilo što smo se vozili 2 sata do ovde. Brem, brem, bazimo se, nemamo pojma gde, možda one talace, možda opet uzmuzimo, priplavimo guzice. Evo je ti našao zvezde, ima lik više od delfina. Pa sad ću da uđem. Hoću da ga snimim, des, ne znam jesi vidiš. Kaj da ti se poveri? Sreta. E, uzmi ovo, Silva. E, možu to. Vraćamo zvezdice u vodu. Hvala vam zvezdice na slikanje. Evo je srećište. Došli smo ovdje da se slikamo isto. Ovo je gleda dan za slikanje. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Zato što je ovdje lijepo boje vode. Ovo je. Sada će vam neka fotka uspjeti. Nje, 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 nje. Foto session je u toku. Snovi nađe. Čipsi. Original chips. Došli smo na Kaje plažu, Kaje Funk. Vozili smo se nekih pola sata od tog mjesta gdje smo kao te zvijezde gledali, ne znam i ja. Gdje smo se slikali kod onog rock restorana. Niko od nas nije baš nešto mnogo oduševljen, iskreno, ono kad smo došli. Prvo što uopšte vodu nam nisu obezbedili, recimo, a nije nam rečeno da neće biti, jel? A ovdje smo tek došli oko 2, krenuli smo u 9. Kad smo došli ovdje u taj kapić koji je na plaži, znači, ponesite sa sobom ako idete i kad pakucište, ovdje ponesite sve što vam treba. Kafe nema, prvo smo došli, onako svi htjeli kao ajde popijemo kafu, ono 2 sata je kao. Nema kafe. Vode ni ne znam da li ima, mi pijemo sad kokosovu vodu, ono kad smo vidjeli da ima kokosa, odmah smo navalili samo na to. Ceđenog voća to kao ima. Da se okupate, toga nema. Voda se povukla, a velja se sad vraća onako. Uglavnom, niko nas nije nešto mnogo oduševljen. Čak su ovi komentarisali kao daj, ajde da pitamo da nas vrati nazad kao u Nungvi. Tamo nam je ono, bre, svega ima, to je bitno. A neću da ispade sad da nešto zakeramo, mislim ono kao, vidi gdje sam, jel? Ali kad znamo da ono, znaš, nije bilo uopšte smisla za dolazak toliki, vozili smo se, znači, bukvalno 3 sata smo proveli u vožnji. Radi čega? Da bi se slikali oko neke stene i kao sad sedeli ovdje da nemamo ni kafu da popijemo. A
ajde, nećemo da se žalimo, da tako bude, potrudit ćemo se da uživamo, ali otprilike jedva čekamo sutra, jer opet imamo slobodan dan, da budemo u Nungviju i da radimo što mi hoćemo. Jupi! Moram da snimim najgotivniju stvar na ovoj kaj plaži. WC. Pogledaj kako su oni to napravili. Znači, fantazija. To je sve od lišća palminog i na pesku. I tu je WC šolja u pesku. Znači, komedija. Čak ima i pisoar. Komedija. E, oni su se zavalili ovde, ne dižem se odavde. E, uopšte ovaj... Snimi tu građu, to je urađeno. Ma, jeste bili u WC da vidim? To je najbolje. Najbolje od čega, majke mi, sad se mi što snimim. Znači, to. Ništa. Majke mi, našto je dobar WC. To je napravljeno od WC. Za hotelu, a već šolje u ovaj tu je ono ovo komedija. Evo ih, još naši ovde na ovoj kaj plaži. Obećavaju da će biti dobro. Kad se zapali vatrica. Ćao, ćao. I njega se uziva. Pa zdravo, jer smo se ja i ti kupali u barica. Mili. Evo ima ih i ovde. Ćao. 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 No problem. Malo da prošetamo ovom kaj plažom, da vidimo šta ima. Da. Zato što je retardirano. Mogli smo ovde doći prvo u ove neke restorane, pa posle kada zapale vatru da ovaj odemo tamo. Malo smo prošetali. Bili ste ljudi ovde. Znači, kaj je funk? Ok, ajde, da rezimiramo. Nije tako loše, ali ne treba dolaziti pre 4-5. Posle godine. To je ovaj, tek su se sad ljudi skupili, sad je 6 sati tu pred zalazak. I tu će sad da se upali vatra i oni će neki da igraju, nešto i tako. Kao neka mala žurkica. Se ludo zabavljate! Eto, to je bio zalazak. Jao i divote, svi smo se islikali i uživali.